Poštovani gledoci, pratite hroniku Fedrasa 49. po redu i stigo smo do poslednjeg dana. Taj dan je najznačajniji za takmičare, za glumce, jer to je dan kada se dele nagrade. Ali Pre toga da pogledamo svečano zatvaranje 49. kvedresa i obraćenje predsjednika opštine Malo Crniće, gospodina Mališe Antonijevića. Poštovani prijatelji, draga publika, dragi gosti, dame i gospodo. Svaki put kada smo u večeri za ošetka festivala prisutni su istovremeno i radost i tuga. Radost jer smo bogati za nove predstave, nova prijateljstva, stekli smo nova iskustva, a tužni jer su za nama večeri pune smeha, tuge, drame, svega onoga gde su nas svešti glumci, učestnici ovogodišnjeg Fedrasa, vodili. Publika je sve to umela da prati sa velikom pažnjom i nagradila sav trud aplauzima, jer je to sve čime se mogu zahvaliti svima materijima koji nesavišo daju sebe da dočaraju svaku situaciju najbolje što umeju i često puta su na ivici profesionalizma, i svedoci smo da takve pohvali u kuću i kolege profesionalci koji uživaju u njihovim predstavama. Ovaj 49. Ferdas po svakako ima svojih jedinstvenosti i svakako će se ostati upamćen kako po dobrim predstavama, tako i po načinu na koji je organizovan, ali i po situaciju koja je realizovan. Situacija je takva da smo ovoga puta bili uskraćeni za još glumačnih ostrenja, ali i dozvoljen broj prisutnih u sali je takođe bio ograničen, te se iz toga može zaključiti da su oni najuporniji bili u najmanju ruku privilegovani da odgledaju predstave i sa svima onima koji su ostali van sale, ja im se zaista izvinjavam, ali je zdravlje svih nas najbitnije i na prvom nam je mesto. Hvala žiriju koji je budno pratio svaki detalj sa scene i kao i uvek do sada donosio ispravne odluke, ali hvala i u publike koji je u ime svih gledalaca nagrađivao glumca večeri, koga su često birali na osnovu najsitnijih detalja, jer su svi glumci na sceni bili odlični u svojim ulogama. Hvala organizatorima, hvala sponzorima koji su uvideli da je davanje u kulturi izuzetan doprinost za razvoj i promociju naše opštine. Hvala svim ljudima koji su na bilo koji način učestvovali u realizaciji ovogodišnjeg Fedrasa, a posebno zahvalnost dragoj publici koja je iz večeri u večer svoje vreme odlučila da provede u glumce iz svih krajeva naše zemlje. Glumci se užive u svoje ulge i vrlo često ih više pamtimo po liku iz predstave, a ne po svom imenu, ali svi zajedno na sceni dočaraju publici mesto, vreme, događaj i svim zavidimo jer oni mogu da putuju kroz vreme, istoriju, da nas nasmeju ili rastuže i na svom uloženom trudu, vremenu, ljubavi prema umetnošću ja ih zahvaljam u ime svih nas koji smo uživali uvečer i uveče za svo vreme trajanja festivala. Dragi prijatelji, učesnici Lodišnjeg Fedrasa, hvala na divnim prestavama, hvala na učešću, ponosan sam da smo mogli da vas ugostimo i zajedno uživamo u predstavama, ali vam večeras sa ovog mesta opućujem ne samo reči zahvalnosti, već i molbu Da se iduće godine vidimo ponovo na istom mestu, u što većem broju i obeležimo pola veka postojanja ova nada sredinstvene, ali i prestižne manifestacije koje je prepoznalo i ministarstvo kulture i informisanja i kojom da se takođe zahvaljujem. Šim pogasimo reflektore, saberemo utiske, počinjemo pripreme za sledeći Fedras, veliki jubilej 50 godina postojanja. Želim da čestitam svim nagrađenima, da im poželim još mnogo uspeha i sve to sa jasnom porukom. Budite dobri, trudite se, radite na sebi, a mi u Malom Crniću smo vaši prijatelji i čekamo vas da zajedno napređujući pozdravišnu umetnost i zajedno uživamo jer sklopljena prijateljstva za vreme Fedrasa su prijateljstva za ceo život. Pored uspeha u ovom vremenu u kome se nalazimo, želim vam i mnogo zdravlja uz poruku da vas očekujemo naredne godine. Iz malog crnića ponesite najlepše uspomene i najlepše doživlje. Zajedno smo pobedili, jer smo pokazali da nam niti mere, niti situacija nisu mogle ništa u želji da pokažemo da je kultura i pozorišta umetnost na zavidnom nivou i s tog razloga još jednom hvala svima vama i življamo. A sada ono što su glumci očekivali, nadali se, iščekivali željno da vide da li su među prva tri da li su najbolji. ostalom, svako takmičenje ima svoje pobednike. Neko je ovog puta bio bolji, nadahnutiji, a neko pa za nijansu slabiji. I nagrade su podeljene ovim redom. Publika se složila. To je ono što je najbitnije, znači da je žiri dobro odradio svoj posao i da je osluškivo aplauze publike. Prva nagrada je otišla u Novu Pazovu, a Tema večita, neprevaziđena, sve o ženama. Da li smo sve saznali ili ne? Evo, da čujemo šta su učesnici i izvođači rekli. Sve o ženama. Ako mislite da sve znate o ženama, grdno grešite. Mnogi su smatrali da sve znaju, pa su shvatili da su grdno pogrešili. A gde je problem kad su žene u pitanju, probaćemo da saznamo upravo od žena. Pa dobro, ima li problema sa ženama ili ima li problema bez žena? Pa ne znam, to bi trebali da pitate nekog muškarca, na primjer našeg reditelja, upravnika. Ipak smo mi tri žene, a oni s nama rade. Ja znam da on ima problema sa vama, ali to ne sme da kaže. Pa ne znam što da vam kažem, ja nemam taj odgovor, mogu da vam pričam o problemima sa muškarcima, ako vas interesuje. Zar sa muškarcima postoje problemi? Uvek. E, To je slatka moja, nikad to nisam znao. Uvek, postoji jedna predstava koju bi mogli nastri, mogle nastri da odradimo sve o muškarcima. I dobro, a kakvi su muškarci u poverenju? Pa ne znam šta da vam kažem. Bolje ništa. Bolje ništa. Pa je dobro, a da vidimo kako izgleda, ovo je bila priča jedne crnke, jedna brineta. Šta kaže? Ima li problema sa ženama ili sa muškarcima? I sa jednima i sa drugima. Šta je slađe? Muškarci. Tu se ne slažemo, ali ajde. Ja nisam modern, ali, ali. Predstava, kako je biti to... Žena u predstavi i sa toliko likova? Zavisi koji lik i zavisi koja žena. Zabavno, naporno, smešno, tužno. Može li to što se vežba na sceni da se primetni u životu? E, može, može. A obrnuto? To tek može. Prava stvar. A kad se dobro nešto uradi, pa se do, dobije još i nagrada. Ne samo nagrada za predstavu, nego i nagrada za glumicu. Pa da li to znači da vi sve znate o muškarcima ili o ženama? Pa, može se reći. Šta je bilo najteže kad se radila predstava? Pa zapravo ništa nije bilo toliko teško. Mi jako lepo funkcionišemo zajedno i nama je bilo zadovoljstvo da igramo. Ipak ću ja morati da pitam reditelja kako je preživeo vas. Koliko vas ima u predstavi? Nas tri. E, to sam te odnači, ne tri. 18, ako ćemo tako, onda nas ima... I nas tri. I tri. Onda 18. je to 18 žena. Što bi rekla da ona uloga je jedna, nas tri, i nas tri, i nas tri, i nas tri, puta, puta pet, i, pet još tri. i još tri igramo u ovu. To znači da vas tri vredite puta pet. Puta šest. Au. A gde je reditelj da vi ja vidim kako je reditelj preživao sa njima? Morat ćemo da saznamo, da sačekamo i da kažemo šta on to kaže, kako je preživao. Pa teško, ali dobro, bilo je jako dobro. Ja znam mnoge muškarice koji imaju problemi sa jednom ženom, a vama zapodoše tri, ove, pardon, 18 žena. Pa jeste, ali ja bih rekao tri žene i osmoro dece ovaj, koje imaju ove dame i to je da kažem jedna, jedna super stvar zato što one su bile i, i mame i profesionalno se bavile svojim poslovima i opet su davale sebe maksimalno za ovo što ste mogli da vidite na sceni kod vas. A kad dođe priznanje za najbolju predstavu, šta to znači za vas kao reditelja, za njih kao glumice? Divno je to, divno je to i mislim da su zaslužila iako su na početku neke svoje da kažem glumačke karijere ali je divno zato što jednostavno takva priznanja nekako čoveka daju ne samo u, u, u nekim da tako kažem u neko stanje da čovek bude zadovoljan nego i u neku obavezu koju će u narednim nekim godinama raditi i ja mislim da sve one tri zajedno sa mnom i sa celim našim pozorištem vole da radimo na novim predstavom i to nam je neka motivacija da radimo i dalje i mislim da je suština pozorišta pre svega u amaterskom pozorištu jer odavde se izlači ono čovek izlači maksimum iz sebe i srca i daje, daje publici što normalno ne umanjujem profesionalno pozorište, ali opet to je nekako posao, ovo je ljubav. Da li je to možda najava neke predstave, šta sve ne znate o muškarcima? Pa dobro, možda u nekom, nekom, nekoj budućnosti, mi sad smo počeli da radimo predstavu putuviće pozorište Šopalović, koja nas je, eto, ova situacija nas je prekinula, ali nadam se da ćemo do kraja godine to izgurati, a možda tamo sledeće sezone, eto, bude i, i o muškarcima, koji će ove tri dame igrati i o muškarcima, da. A, Fedras, nagrada, je ovo prvo gostovanje ili prva nagrada? Divno, meni, meni, ja sam već nekako prošao dosta, njima su to skoro među prvim nagradama. Ja sam dosta toga prošao, ali meni je jako drago, pošto uglavnom sam radio u staroj pazovi koja nije nekako imala mogućnosti da dođe na Federac, kao opštinsko mesto, pa jednostavno nismo mogli, ali i nisam dolazio. Sad, eto, bio sam drugi put, ovo ovaj je druga, drugi put kako smo ovde. U Crniću predivno, zahvaljujem se stvarno divnoj pre svega publici, organizatoru. Jako nam je divno i lepo ovde kod vas i nadam se da ćemo se još naredni godina družiti. Ah, stišajte se Mr. Drink. Jedna predstava koja je u početku izazivala ili izazvala nevericu. Mogu li dva glumca da drže pažnju za sve vreme izvođenja? Da budu na sceni i da drže pažnju publiki? ispostavilo se da mogu. I druga nagrada je upravo to potvrdila, a glumci su došli iz starog sela, opština Velika Plana. Gomila pohvala, nagrada za, i to druga nagrada za predstavu u celini, pa malo li je za jedno malo pozorište? Pa malo je. Navikli. Hoćete još? Ne, navikli smo i na više. Uh, u prethodnih 18, odnosno prethodnih 20 godina, 18 puta smo gostovali na festivalu Dramske materije Sela Srbije ovde u Malom Crniću. Znači domaći ste? Skoro da se, pa možda nismo baš domaći, ali se osjećamo tako. Znači ovde smo među prijateljima, se naravno malo šalim, uvek je, uh, ja bih rekao za uh, svako pozorište pohvalno da dobije makar pohvalu, a pogotovo dve nagrade, recimo u jednoj predstavi. Bilo ih i nekad i više, nekad manje, nekad smo odlazili odavde bez ikakvih nagrade, ali jednostavno najbitnije pojaviti se ovde na Fedrasu da podsjetimo vašu publiku, to je državni festival, tako mi imamo običajan, ako ušli u narativ, da kažemo, republički ostale od onih vremena kad smo živili u jednoj od poslednjih Jugoslave, u stvari radi se o državnom festivalu koji je to... Ima svoju težinu. Prva, prva liga, rekao bih, da, tako je. Lepo ste ima svoju težinu, to je prva liga za amater, selski amaterizam. I, I, vama to dobro ide? To, pa dobro, dobro nam... dobro je, da nam, dok nam dobro ide, uh, ono š, čime... Šta bih ja istakao kao m, specifičnost Doma kulture Vlade Marjanče u Starom selu, to je da svake godine e, izbacimo, da tako kažem, po jednu premijeru, nekad ima i više predstava, ali se trudimo da makar jednu predstavu e, prikažemo kao novu i da tu predstavu prikažemo e, i ovde publici u Malom Crniću. A to je, rekao bih, Uh, prilično dobra odskočna daska za neki uh, dramski amaterizm, znači za prikazivanje sobstvenog dramskog amaterizma i na drugim festivalima i na drugim pozorima, što je ovo igrom slučaja. Ja sam večeras izigrao Jelenu Stojedinović koja je dobila pohvalu za žensku ulogu. Uh, uh, m, izigrao sam i Marka Bogdanovića koja je dobila nagradu za najbolju mušku ulogu a izigrao sam i sebe onako kao predstavnika Doma kulture da dobijem tu nagradu za drugo mesto jer su oni igram slučaja večeras na prvoj večeri festivala MAPS koji se održava u despotovcu. to znači nisu mogli da dođe do primjer narode, ali prioritet je igrati na festivali i u stvari igrati predstavu i kao što malo pre rekao ste dobili smo drugu nagradu za predstavu u cilini, Marko Bogdanović je dobio nagradu za najbolju mušku ulogu, Jelena pohvalu, a da bih nešto ako mi dozvoljavate i o njima dvoma, to su dvoje glumace na kojima uh, u m, prilično počiva dramski amaterizam u starom selu, a rekao bih i u velikoj plani. Njih dvoje glume i u starom selu i u velikoj plani, ponekad i u uh, Rači, ponekad i u Smederevskoj palanci, znači dvoje glumace koji su se profilisali kao, rekao bih, ajde neka budem ličan, kao dvoje glumaca koji mogu da igraju u bilo kom amaterskom pozorištu u Srbiji. Dobijali su različite nagrade do sada i ovde na Federsu, to vam bih rekao, Jelena je recimo 2005. godine dobila nagradu za najbolju žensku ulogu, Tumačić i Rumenku u trećem, a Marko je ovo prva nagrada za najbolju mušku ulogu i eto ja zahvaljujem i vama što pratite sve ovo vaši televiziji što uspeva da na jedan ovako prilično provokativan i, i, interesantan način prati izbivanje na Fedresu, eto ja koristim priliku da čestitam i našim klumcima, a takođe i reditelju Draganu Nikoliću i Ordenu, koji se stvarno dokazivo i dokazuje se još uvijek i kao glumac e, uh, pozorišta Masuku u velikoj plani, a kao i čovjek koji je potpisao više režija i ovde, i, odnosno kad kažemo ovde mislim na Dom kulture Vlada Mrenović u Starom selu, eto ja predstava uh, o kojoj govorimo, to je predstava po tekstu Vladimira Predića, Ak za Boga stišite se Mr. Drink i ono što je kuriozite, to je predstava u kojoj smo mi premijerno igrali 2004. godine. I ona je odigrana, mi te ne pitate koliko puta, više desetina puta, prošle godine smo e, i odpravili, odnosno posvetili smo jedno veče na festivalu koji se održava u Starom selu, a, slavioći 15. rođendan te predstavi, evo, ovo je mnogo lep način da 16. rođendan te predstave proslavimo ovde u Malom Crniću, na Fedrasu, da zahvaljujući vašoj televiziji to vide i ljudi koji nisu odavde. I eto ja čestitam i organizatorima festivala na tome što su ovim zaista specifičnim okolnostima uspeli da isteraju festival do kraja. Mislim da im je bilo teže nego kad glumci prvi put igraju na velikoj sceni premijeru. Hvala i vama i vidimo se i sljedeće godine, jubilej. Uh, nadam se da će tako da bude 50 i Fedres ne treba propustiti. Top od trešnje. Jedna vrlo interesantna priča koja nas vraća u neko vreme od pre stotinak i više godina kada je biti patriota, kada je biti srbin branitelj otačbine bilo ne zanimanje, već ponos i čast. I To je neki sukob između današnjice i vraćanje u to vreme od pre stotinak i više godina. To su dobro uradili glumci i članovi Moravišta iz Čuprije i osvojili su treću nagradu. Top od trešnje po Karadžorđu ili samo početak priče o jednoj Srbiji koje više nema, a treća nagrada pokazuje da ste uboli pravu stvar, pravu temu. Pa, pre svega da kažem, ovaj ovo se kričkala godinu dana. Godinu dana i ispolo da smo baš uboli pravu temu u pravom trenutku. Nacionalizam, ali onaj pozitivan, ljubav prema otadžbini nikad nije bio loš, a evo, čini mi se nikad nam nije bila potrebna takva neka priča. Pa to nam upravo treba i u ovim teškim vremenima, a posebno i ovaj patriotizam, možda više patriotizam nego nacionalizam. Ove, priča je emotivna, priča je sa porukom, tako da imali smo lepo prođu. Dobili ste nagradu, vi ste jedan od glumaca koji je nagrađen, bili ste i glumac večeri, pa kako to izgleda kad se sve to objedini? Pa da vam kažem, uzbuđenje je veliko. Ove, i veoma sam počestovan što mi se to prvi put dešava ovde u Malom Crniću, na ovakvom lepom festivalu. Da li to znači da ćemo sledeći jubilarni 50. proslaviti ovde svi zajedno? Pa mi ćemo se u moravištu potruditi da se klasifikujemo u ovaj takmičarski deo u svakom slučaju sve čestitke i pozdrava celoj ekipi. Odradili ste odličan posao, publika je uživala u onom što ste vi odradili. Ja bih se zahvalio u ime cele ekipe Pozorišta Moravišta, u ime reditelja Vladana Cvetkovića i na lepom prijemu i na ovim lepim nagradama. Šlag na tortu bila je pozorišna predstava Koštanin Twist. Članovi pozorišta Slavija, Dragana Dabović i Andrej Šepetkovski, izvanredno su odigrali ovu pozorišnu predstavu. U pitanju su glumci, glumice, različite naravi, karakteri, a tu su i reditelji, režiseri. Zaista ima ih različitih karaktera, različitog poimanja, drame i ovo je priča o tome kako jedan isti tekst može da se na mnogo načina izvede a publika je sa uživanjem pratila ovu zaista izvanrednu predstavu. Oni su imali priliku, a mi smo imali tu čast da 49. Fedras u Malom Crniću zatvorimo predstavom Koštanin Twist. Mi smo se nedavno videli u Petrovcu na Mlavi. Da. Da li to znači... Da li to znači da predstava zaista živi, nailazi na dobar odziv publike, pa ste i večeras i u malom Crniću? Tako je, ovaj mesec najviše do sada smo igrali, a nismo se nadali, a što je više igramo sve više naša. Mislim, za, mi, mi uvek glumci kažemo u odnosu na broj igranja toliko je predstava vredna nama, to je da si igramo, da, da vidimo šta, kako, gde, koliko možemo da damo. Tako da, evo, zvanično, e, sad možemo da kažemo da smo osvestili od aprila prošle godine da smo imali premijeru i da je sad onako zaj, de, zaigrana predstava. Glumci, pozorišni glumci u pozorištu. Zaista onako zanimljiva, neobična predstava. Pa hvala, ako vam je zanimljiva, mislim, <laughs> drago nam je, jer mislim da smo ozbiljan trud neki uložili i to se uvek vrati nekako kada e, što se više truda uloži u spremanje neke predstave u gradnju kuće, u, mislim, bilo šta, ona se smeje privatnih mojih ovih trenutka, moje privatne situacije. Dakle, koliko, koliko se uloži u svaki kamen, toliko se postoji, tako, tako, je ta kuća lepa. A, uh, kog reditelja u, u njegovom trenutnom trenutno. izlaganju e, prepoznaje? On je inače, štrih. Ovo je jedan ludi čovek koji ima svoju, svoj tok misli koji ne može niko živi da isprati, osim njega Samo, ali ja, a ja, ja ga hvatam. <laughs> štrihovski. No. Štrihovski. Da. Da. malo... <laughs> Ova... <laughs> da, pa ne, ne, da, stali smo u tome kod granje, na dogradanje, jest, kod gradnje kuće, za, zaista mislim, što, mi, mislim da se vidi taj uloženi napor i zato publika uvek ovako reaguje i mi zaista volimo da igramo, jer počeoši od smisla zašto ovo radimo, ne samo da bi njih zasmijali ili rasplakali u nekim situacijama, već koja je ideja koju su se Dragane i ja čutke mi dogovorili na, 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 na samom startu, dakle, to je predstava o susretu u pozorištu, u ljubavnom susretu, kako upravo svaki posao može da nam donese nevolje ako prilazimo iz svoje samo lične ambicije, ako prilazimo njemu, iz toga da se nametnemo, a ako se dajemo drugome do kraja, kao što se, kao što ovaj rekviziter prostodušni na kraju potpuno sebe preda i jednu glumicu razbije, otvori je na pravi način, i dovede je, ovaj, dovede je ka, ka sreći, e onda je to druga priča. Pričamo o svakom poslu sada, da li smo, ne, da li smo, da, da li smo u opštini radimo, da li smo novinari, lekari nad operacijanim stolom, bitno je to zajedništvo, davati sebe drugome, tada je čovek zadovoljen. Gde dalje putuje je prestava? Pojma nemam. E, Smederevo, za... drugi. Smederevo, eto. Šepina mi je i pisatci i reditelji ovaj, 90% ove predstave. Ja sam samo njegova, ja sam nađem poslušnu pomoć. да, <laughs> играмо у je. Ne, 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 ne. Smeđeremo da igramo u novembru, ali još uvek još uvek čekamo koordinacije drugog našeg pozorišta u Beogradu, to jest u pozorištu Slavia igramo ovo, pa ćemo da vidimo gde gde tačno ovaj, i putujemo, ne, ne, ne zavisimo od pozorišta Slavia, ali tamo igramo svakog meseca. To znamo sigurno, a evo Smederevo je fiksirano, pa ćemo da vidimo kuda putuje dalje. Ono što je plan da ova predstava ide i napolje i da se igra za naše ljude koji žive vani. I to je, da. već smo odložili jednu turneju koja je bila sa marta prebačena na novembar misleći da će tada da se stiša ovo ludilo, ali bože moj, mi naše ludilo gradimo po, po Srbiji i po gradovima, nadam se da će poći u, u Crnu Goru, dakle sam ja, jer sam ja vrlo ponosna na ovu duodramu, vrlo sam ponosna na nas dvoje koje se svaki put igramo jedno s drugim i dajemo 100%. Jeli ste prvi put u Malom Crniću? Prvi put, da. da. Nažalost, bio sam u porti crkve sad na, na početku, prelepo je. Crkva je bila zaključena i gledala, šetao sam malo tu okolo, zaista mi se dopade. Vidim kako je sve sređeno, lepo sve je pod konac, onako, nismo mi su pitali šta je sad ovo je selo Varošica ili metropola, ne, nismo ovaj mogli da, da, <laughs> da vidimo divan dom kulture, mislim, sređena da je, opština, baš selo, je lepo. Pa, nije, nego je Varošica, tako je, nego je, je Varošica, čim ima crkvu, ima opštinu, ima pozorišt, ima publiku, ima publiku koja dolazi u pozorište, znači varošica. Mi smo vas proglasili zvanično za varošicu. Yes. <laughs> Paterita, do kraja! I to bi bilo to. Ostigo smo do kraja i ovog izdanja hronike Fedrasa. 49. Fedras je za nama, a pripreme za naredni, izuzetno jubilarni, počinju već od sutra. Vidimo se ha naravno naradne godine pozdrav